Jo, maar de grap is... what the fuck? Eet hem op. Yo, motherfuckers, what's happening, man? Niggas of the Savama danas, Josef Tatić, Kremđijano i Jones, znam. Nije mi dugo bilo na YouTube-u, a uskoro ide video koji je samo tome posvećen. Zašto nije dugo bilo na YouTube-u? Zašto sam aktivniji na TikToku? Uskoro ide video, kao što rekao, posvećen tome. Danas, bojim patike. Zašto? Zato što ih imam već nekoliko godina, par puta su nošene, međutim, igram slučaja sam ih užasno isprljao, originalno su bile bele i nema te nauke koja može da ih opere, pravo sam ih milijen puta i njemu uvijek ko budu bele. Pa ako ne mogu da budu bele, zašto ne bi bile crne? Sad ih bojim. Pošto nemam nikakvog iskustva s bojanjem patika, evo vidite, sad su, sipao sam bio sodu bikarbonu, deterđent, sapun, šta sve ne, u vodu i držao sam ih preko 24 časa i sad su sušile i... Prilično je dobar rezultat, međutim još nisu skroz bele. I rekao, kad sam već kupio u farbu za tekstil, tkaninu, to jest kako već, zašto ne bih iskoristio pa da budu crne? Naravno, sve mojih plastičnih i guminih dijelova, što radi fazona, što zato što za to treba posebna farba. Tako da, nikada ovo nisam radio, radit ću lavoru iz prostog razloga da ne bih svuda širio farbu, pa da vidimo rezultat. Naravno, sve ove gumene i plastične dijelove treba obložiti izolir trakom. To mi je nekih pola sata oduzelo, to jest na desno mi je prvo oduzelo pola sata, a levo sam već ono sam sušemio pa se brže završio. Zato sad idemo na fun part. I ovo je po meni perfektno ispalo, naravno unutra nisam htio da bojim jer koji je unutra realno. To što je malo dospelo unutra nemam veze, to se ne vidi. Znači zaista super, sad još sveže pa se presijeva na videu, ali vidimo se za 3 dana kad se to sve osuši i kad bude tip top. Žeja, motherfuckers. I posle 3 dana upijanja boje, doslovno 3 dana je prošlo. Rezultati su po meni vrhunski. Nisu savršeni, normalno jer nije fabrički. Ali vrhunski, sad sam ih ispro, tako da će sada se suši. Tako da,